Dobro jutro, Denise, i tebi, ali naravno i svim gledalcima regionalne televizije Pirot. Da, kao što i sami možete da vidite, mi se nalazimo ovde zaista u prelepnom dvorištu Pirotskog muzeja Ponišavlja. Pored mene i direktor ove ustanove, Saša Jovanović. Pre svega, dobro jutro i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dobro jutro i vama. Dakle, muzej je uvek interesantno, ali krećemo od onih najsvežijih stvari. Već u subotu očekuje nas jedna jako interesantna promocija ovde kod vas u muzeju, u dvorištu. Nadamo se pre svega da će biti lepo vreme zbog toga, ali o čemu se zapravo radi? Pa evo, većina Piroćanaca koji znaju za muzej mogu da organizuju neku takvu manifestaciju, žele da mesto događanja bude dvorište muzeja kao jedno od najlepših, mogu slobodno da kažem, najlepših mesta u Pirotu. Tako i u subotu, iako muzej nije, da kažem, direktno učestvovao u pisanju te knjige, ali će dati punu tehničku podršku na realizaciji promocije knjige. Promocija je od 19:30, nadamo se lepom vremenu. Autor knjige, čuveni naš Vasica, koji će, po onome što ja znam, prikazati rad vokalne grupe Doma kulture uopšte u zadnjih nekoliko decenija. Očekuje se poseta sa strane, očekuje se da sve bude u najboljem redu i da Muzej Ponišavlja još jednom bude dobar domaćin i našim sugrađanima i gostima sa strane. Evo, Pirotsko kulturno leto je završeno, ali onako neki osvrt na sve što se dešavalo, kako ste vi realno zadovoljni, kako je sve to ispalo tokom ovog leta? Naš muzej, kao i druge ustanove kulture, direktno ne učestvuju u programu Pirotskog kulturnog leta, ali smo kod ovih projekata koji su u muzeju, i ta i tehnička i logistička podrška, mi smo imali tri događaja ovog leta. Jedna je Tinejdžeri na Sedenču, to je jedna, po meni, radionica koja se pokazala kao nešto fenomenalno. Dolaze mladi ljudi, pre svega devojčice, da nauče da pletu, nešto što je sad vrlo teško u ovim trenucima da neko prenese. Onda i klasična sedenča malo starih naših sugrađana penzionera i po prvi put predstava će se vrne Mali Rista, našeg mladog režisera iz Pirota Živkovića, koja je isto izazvala, da kažem, veliko interesovanje u gradu. Tako da ono što smo planirali, to je i urađeno sve u najboljem redu. Sad ide ova predstava, ova promocija, tako da je muzej i dvorište muzeja ove godine bilo stecište lepih događaja. Sada vi se okrećete vašim redovnim aktivnostima, dakle ono što pripremaju i kustosi Pirotskog muzeja. Šta je ono što nas očekuje do kraja godine? Pa ovako, mi smo pre neki dan na vašoj televiziji najavili jednu, po meni, lepu vest da je Muzej Ponišavlja prošao prvu fazu za dva projekta, IPA projekta sa partnerima iz Bugarske. Jedan je sa muzejem iz Čiprovci, drugi je muzej u Perniku. Sama ta vest da je cela dokumentacija koju smo poslali sve u redu je i po nam u startu dobra, znači da smo poslu prionuli onako kako treba. Vidjet ćemo konačni rezultati, ja se nadam negde oktobra meseca da budu, tako da nas, ako sve bude u redu, očekuje sledeće godine realizacija tih projekata. Ono što od strane muzeja nas očekuje aktivnosti, krajem septembra ide projekat Dani evropske baštine, autor je naš kustos Tanja, tako da, evo, ja ne znam tačno koja, ali petu, šestu godinu se već uključujem u tom projektu Dani evropske baštine sa nekim našim projektom. U prvoj polovini oktobra biće izložba Starinsko oružje. To je, po meni, isto vrlo zanimljiva izložba, to su sva oružja koja se nalaze u muzeju, ali, nažalost, naši posetioci nemaju prilike da vide, mi nemamo istorijsku postavku. I ovo je prilika da u našoj maloj galeriji vide oko 40-ak vrsta oružja. Biće štampan katalog, ujedno to je i deo programa 100 godina završetka Prvog svetskog rata, tako da autorska izložba Mile Panajotović, tako da očekujem
takav jedan fantastičan događaj na tu temu i verujem kada je oružje u pitanju, znam u stvari da ima dosta interesenata, da će biti puno posetioca. I naravno do kraja godine očekujemo i jedno izdanje sa Predraga Pejića, vezano je za arheologiju, to će biti po prvi put da je jedno izdanje iz oblasti arheologije sa ovih naših terena bude publikovano. Još samo da vas pitam, pomenuli ste već ova dva projekta koje su sad ušle u završnu fazu, dakle očekujete da i oni dobro prođu kod ljudi koji su raspisali ove konkurse, ali kako ste generalno zadovoljni tim nekim spoljnim sredstvima koje dobija muzej, dakle na raznim konkursima? Mislim i na prekograničnu saradnju, ali naravno i na one konkurse koje ministarstvo raspisuje. Mi smo do sad prolazili te konkurse sve kod ministarstva. Zadnjih 6 godina negde preko 10 miliona dinara u tom periodu je muzej dobio strane ministarstva. Svi projekti su realizovani u potpunosti, bez ikakvih i finansijskih i bilo kojih problema. Evo sada se nadam prvi put da smo, u stvari mi smo već jednom bili konkurisali pre 2 godine kada je bilo, ali projekat je bio malo ispod crte, pošto kod bodovanja nismo imali pred toga referencu da smo već dobili neki projekat. Sad smo malo to pojačali sa partnerima koji su već bili, malo smo naučili kako to ide. Mislim da su projekti kvalitetni, vidjet ćemo. Ja se iskreno nadam da bar jedan prođe, bar ovaj sa muzeom u Čiprovcima. Mi smo tu ovako vezani za Čilim i mi i oni. Ono što smo mi u Srbiji vezano za Čilim, Pirotski Čilim, to su oni u Bugarskoj, Čiprovački, tako da se nadam da bar jedan, a iskreno mislim da će i oba projekta, i onda nam samo ostaje da realizujemo kako treba i kako smo zamislili da sve to protekne u redu, kako bi dalje nastavili da slobodno konkurišemo kod drugih donatora. Hvala vam i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama što pratite naš rad i tu su i vama i vašim gledalcima na raspolaganju. Dakle, danas je toliko što se tiče ovog jutra iz Pirotskog muzeja, naravno uz još jedan poziv Piroćancima da u subotu u večernjim satima se prošetaju ovde do dvorišta Pirotskog muzeja i posete interesantnu promociju koja je posvećena vokalno-instrumentalnoj grupi Piroćanci i Piroćanke, a koja je, kao što je Saša Ivanović rekao, priredio i napisao Vasilije Petrović.